Šta je ovo? A Bogu šta kapa? Osti si ko staro biciklo jebate. Ajde mi se vidi. Kakav budale jebote. Pa lemon te hrani jebo, tako vraćaš. Tebe si ja ne hranim ti ga lemon. Beli. Šta? Ja tebe beli francuski jebo. Ne poštuješ ni Boga ni oca ovdje jebo. A čovjek iz naroda jebo. Učen čovjek jebo. Jebote. Ajde, kurac. A tebe će vagiti, samo ti. Čoveče, koji si škole prošao evo. Je uzme tako pa tovariš. Pa beži monahe jebo. Vreme više beži. Oslobodi ovu sobu jebo. Pećinu. Da ne neka svatak je... Šta je fali čoveč? Aj šta je fali? Buldoža jebo. Jedna kašika je igra probi ovaj zid. Viljuški, ili jedna bomba, M75 evo. Sa duplim punjenjem jebo. Šmaj se da proštepa je igra. Pa kurac, ma ne viš majca jebo. Jedno one metkovi za slonove jebo. Kvalitet je to jebo. Ne neke pola peckare zemlje ovdje znao jebo. Ja, ovo za snimce, otravu javnost. Pa jebi ga čoveče. Javnost će tek biti. Boli me to. A mene boli kurac.